koji dolaze da uče druge i otprilike Rusmir je u tom momentu došao kod nas u Podgoricu, onako mi takvi kakvi smo, jel, nismo baš bili svi svoji. Dosta neorganizovani, hvala Bogu, to nam nikad nije falilo i sad dolazi tu negdje Rusmir, ja čujem priče, ja sam bio klinac, on je tu već bio, uveo ih u ligu, ja Rusmira već onako, jel, znam ga malo kroz reprezentaciju, Rusmir dolazi po drugi put, kukovi se hvataju za glavu, opet ćemo da treniram, opet ove. U svakom slučaju uspio je sve da ih ubaci u red, uz jedno konstantno protivljenje, ali to nije protivljenje, kako jednostavno oni su takvi, to tako funkcioniše i to kod njih. I onda, znaš, to da sve uvedeš u red i da ih postaviš da rade, ali oni su, kad im sve objasniš i kad postaviš stvari, to je funkcionisalo neviđeno. E sad što se tiče mene, ja ću da ispričam jednu divnu priču koja ima veze neki način s Podgoricom, ali više sa kadetskom reprezentacijom, jel? Kao i svi, mi svi smo imali svoje bubice, neko, mislim, nije lako trenirati 5 sati dnevno ili 6 ili 7, pa iz dana u dana, oni veli im neki pubertet postoji, pa to je što sad kao, znaš. I sad, neke su pripreme u Aranđelovcu, ja tu kasnijem nešto 2-3 dana, vrlo nevoljno da se pojavim, znaš. Možda se zaljubio, možda i nisam bio zaljubio prirode. I sad ja nešto krenuo iz Podgorice, štelujem, računam treningi u 7, ja ću taman u 7:30 da dođem i onda ću malo sa Rusmirom, ne pada mi na pamet da ostanem ušte. Elem, zeznajem se, dođem 30 minuta prije treninga, kako me vidio na recepciji, ajmo na trening, međutim ja ne raspakujem stvari. Rusmir, ili možemo da razgovaramo? Šta je bilo? Slušaj, rekao Ruse, meni se brate ne ostaje ovdje. Ja bi idem kući. Meni se ova košarka ne sviđa, ništa sve. Aha, šta je problem? Rekao, Ruse, ja pušim. Sve računam sa će mi kaže, ajde bre, da se spakujem. Puši, brate. Već mi poremeti plan koji sam ja tu već sam. Ma ja volim i pivo, bre, ponekad da popijem. Ma popi, brate, i pivo. Te neki dan se prizivu pomenuto. Imam problemi u školi, a kakva škola, to nismo išli koliko li... Ko ti je taj, i onda on odmah predam okrene stvarno čoveka iz zone. Jeste, i sad, ja više ne znam šta ću. A šta ja šta radim? I kaže Rus, ajde, kaže, ostani malo da vidimo kako će biti. I normalno, pošto smo bili dobri ljudi, ali ja lično mislim i da smo kroz taj negdje sport i jednostavno treneri su nam bili očevi. Jedno, to je bio potpuno jedan prirodan proces, jeli, odrastanja i imali smo vrlo prepoznatljiv smisao za sportsku hijerarhiju, znači bilo je poštovanje, on je znao da su mi dobri momci i jednostavno sljedeći dan smo već ostali otišli na treninge i bili kadetski prvaci te godine i postali dobri igrači i dobri ljudi. Znači, ja kažem, to ne može uradi bilo ko, jedan od ljudi kojima sam jako zahvalan za moju karijeru, to je, ja pominjem, tri čovjeka, jedan je iz Podgorice, zove se Garo Brajević, vjerovatno ga mnogi znate, jedan divan čovjek, isto ovakav, jedan veliki entuzijasta, Rusmir i gospodin Ivković, tako da to, ako postoje tri čovjeka zaslužna za to, to je to. A inače, Rusmir nam je se gradio u Podgorici, sportski teren sa staklenim tablama, što je bilo na nivou odlaska na mjesec, hoće da kažem. Znaš, mi smo ni to bili sposobni. Dobro, ja bi tu malo replike, ovako. Kad smo ušli u ligu, to je prvi puta, nije bilo lako, pa onda sam ja, bili smo vanzemaljci u gradu, kaže, gdje god smo se pojavili, svi su rekli, dosta smo dali novaca nogometu ili fudbalu, evo vi, idite gore u upravu, uzmite koliko hoćete. I sad ja imam ovdje Božinu i Ratka, koji su ovako polijeni, da samo uzmu pare. A nama je bilo, meni je cilj bio da uzmemo novce, da napravimo stalne izvore prihoda i tako da nikad više ne ovisimo kad će prvi očeli igrače dobiti i tako dalje i tako dalje. I sad smo sve obišli firme, svi kažu dođite uzmi, nije dvojica kod kuće spavaju. Ja kažem, ljudi moji, ovo je jedinstvena prilika, nikad se više ovo neće, vjerujte, nismo mogli hodati po gradu. Ja rekao, ode ja u Dubrovnik, dole sam stanovo, ode ja dole, a vi to sredite. Za 15 dana dođem, a dadim im još jedan zadatak da u Podgoričkom parku, tamo gdje je današnje klubske prostorije, oni kao srede, tako da možemo osnovati košarkaške škole i tako dalje. I oni vrati se poslije 15, ama ništa.
E, samo je trebalo uzeti džak i pokupiti pare, a tamo reći, ajte, ljudi, napravite igralište. I ja dođem i ja njima dvojici kažem ovako. Evo sad ću vam ja pokazati u vašem gradu da ću ja za dva dana napraviti košarkaško igralište. I odem, kako je to sve tada bilo, odem kod Božininog brata, on je direktor Crna Gora putevi, i kažem mu, molim te, treba mi sutra ujutro da dođu dva kamiona asfalta i da uvaljaju na tom i tome. Kaže, može, nema problema, ali ne može, sutra su na Cetinju. Ma sutra ili nikad. I tako ja njega ubijedim, dođu ovo, Mikica Petrović i oni svi moji igrači angažiraju se, iscrtam linije, odem tamo, ukradem iz sportskog centra Morača, koja je, kad su me dovodili, znači godinu dana prije, govorili su, to je sve gotovo, ni blizu gotovo. Ukradem dva koša, kod Ratka Kovačevića, on je bio Elektroprivrede, tamo kažem, rekao vam je direktor na 4 stuba tamo da odmah stavite na kamion i one 4 sjelice odnesete tamo i napravite. Elem, sutra dan odem kod njih, navečer dođete ovamo i ja ih dovedem i oni ne mogu sebi doći. Kako smo mi, malte ne preko noći, za dva dana napravili to igralište. I sada uzmi Milatović je bio, Rakočević, Brajović i tako dalje i tako dalje, kaže, idite skupiti svu djecu po Titogradu to i to godište i oni skupi dade im programe šta će raditi, kako će raditi, i među tom djecom bio je Luka Pavićević i Paspalj. Eto, tako je to bilo.